Koračica, južna padina Kosmaja. Tu se danas nalazimo na vrlo specijalnom mestu. Ovo je kuća čuvenog Bate Živojinovića, Velimira Bate Živojinovića, i sa mnom danas Miljko Živojinović, njegov sin, u kućnoj toploj atmosferi. Pre svega, dobar dan i hvala na ovom gostoprimstvu i na ovoj časti. Hvala vama na interesovanju i dobrodošli u Koračicu. Dakle, ovo je rodna kuća Bate Živojinovića ili ipak nije? Jeste i nije. Suštinski, de facto, Bata je rođen u Vozu. Moj deda, njegov otac je bio sudski izvršitelj i poveo je sa sobom svoju trudnu suprugu. Imali su već dve ćerke i ona se porodila u Jagodini. Tako da se suštinski, de facto, Bata rodio u Vozu, u vagonu, ali sva dokumenta u životu kasnije su mu vođena na Koračici, i obzirom da od Jagodi nije video ništa osim tog vagona dok je bio mali, praktično uvek je govorio da je on rođen u Koračici i da je Koračičan. Dakle, 250 i plus i serija i filmova i uopšte delanja njegovog na malim i velikim ekranima, to je mnogo života. Ali ipak ova kuća u Koračici takođe živopisna i u pozadini ćemo videti ljude koje vi često gostite, vaše prijatelje, ali mnogo priče, i kroz ovaj mini serijal ćemo upoznavati mesta koje su značajna vama danas kao porodici Živojinović, ali hajde da se za trenutak zadržimo baš ovde. Vi ste odabrali da kada ste u Srbiji, i vi i Batina i Lulina ćerka Jelena, da budete baš ovde. Ne u Beogradu, nego baš ovde. Zašto? Zato što je Koračica jedno duhovno mesto za sve nas. Svesno ili nesvesno, mi se ovde potpuno drugačije osjećamo. Rekao bih čak i zaštićeno. Ali sigurno da ti koreni koje odavde vučemo, ta vezano za zemlju, bukvalno za ovo tlo na kome se sad nalazimo, osjeća se u našim životima, daje nam neki mir, daje nam neku relaksaciju, sigurnost, a sigurno da u tome ima veliku ulogu i Bata, odnosno i Bata i Lula, naši roditelji, koji su ovde proveli najveći deo svog vremena, i oni su zapravo ovde živeli. U Beogradu su završavali neke redovne obaveze, ali sve rođendane, sve slave, nove godine, sva porodična slavlja smo ovde slavili. I nekako smo vezani za Koračicu i za ovu kuću, i tako će biti u budući. Ko je dolazio u ovu kuću? Mislim da je to dosta teško pitanje. Bolje da pitate ko nije dolazio. Znači, svi ljudi iz bivše Jugoslavije, od Vardara pa do Triglava, znači od Ratka Polića, Borisa Dvornika, Hajrudina Šibe Krvavca, direktora Valtera, koji se čak u Koračici i venčao. Znači, on je ovde došao sa svojom suprugom i šrefom i insistirao je da se venčaju u Koračici, tako da su kasnije celog života, kad su vadili tu venčanicu, morali da je vade ovde u mesnoj zajednici u Koračici, pa sve do Stoleta Popova, Dančeta Čevreskog, Koleta Angelovskog, naših prijatelja u Makedoniji, da ne preskočimo nikoga iz Crne Gore, iz Bosne i tako dalje. Znači, svi ljudi koji su se bavili filmom, koji su radili sa Batom, koji su ga voleli, su dolazili ovde, i to je nama bilo jedno veliko zadovoljstvo porodično da upoznajemo te ljude, da ih ugostimo, da s njima razgovaramo u jednom prijatnom porodičnom ambijentu i da napravimo neke uspomene kojih ćemo se sećati celog života. Mi vidimo dve kuće trenutno, dva objekta, a šta one pričaju? Šta priča jedna, šta priča druga, šta to ne vidimo? Šta je možda nestalo sa ovog placa? Vi kao da ste već bili ovde, sve znate. Znači, ovde iza mene, s moje leve strane, se nalazi, da kažemo, stara kuća, i tu je Bata proveo svoje detinjstvo, ali Bata tu nije rođen, kao što znamo, i u trenutku kada je bio rođen, iza nje se nalazila ista takva jedna kuća, koja bi mogla da se nazove Batinom rodnom kućom, ako apstrahujemo taj voz i taj vagon. A sa druge strane, 1948-1949. ta kuća je srušena i napravljena je ova stara kuća koja još uvijek postoji. I ta kuća krije, ili čuva, bolje rečeno, mnoge uspomene iz naših života. U toj kući su živjeli moji baba i deda.
Batin otac Dragoljub, koga su svi zvali Baja, jer je on bio telohranitelj Nikole Pašić, koga su zvali Baja. Batina majka Tiosava, koju su svi zvali Tinka, osim nas unuka koji smo je zvali Nana. I tu su dolazile batine sestre Nada i Cale sa svojom decom, Romanom, Sanjom i Slavicom. I mi smo se kao deca tu igrali u nekim limenim koritima koja bi se napunila. To su bili naši džakuzi, to su bili naši bazeni. A kada je batina majka umrla 74. godine, 1. augusta, bata je to dosta teško podneo jer je smatrao da je postojala ova nova kuća, kako je zovemo, da bi ona bila živa, jer je bilo ovako isto jedno vrelo leto kao što je sada. Temperature su bile oko 40 stepeni. Bata je tada bio u Puli na festivalu i tačno se sećam kad su nam javili da je umrla batina majka. Svi smo odmah otišli iz Pule u Beograd, prekinuli taj festival. I bata imao neku vrstu griže savesti da bi ona možda još živela, da je bila ovako jedna solidnija kuća koja je imala deblje zidove, koja je držala tu, da kažemo, svežinu. I 75. je počeo da je zida, koja je završena 77. I malo ljudi to zna, evo sad ću da vam otkrijem ekskluzivno, da zapravo tu kuću nije podigao bata. Tu kuću je podigla Lula, jer je Lula prodala svoj porodični udeo u porodičnoj kući na Crvenom krstu i tim novcem je ova kuća podignuta, a svi misle je bata veliki glumac sa ne znam kakvim honorarima da je imao sredstava da to napravi. Ne, to je od Luline, da kažemo, očevine. A interesantno je da ta Lulina kuća, gde je živela čak njena baka, pa majka, pa se tu rodila Lula kao treća generacija Beograđana, je u današnjoj ulici Velimira Bate Živojinovića. Lula je zavolela upravo ovo mesto, ali i vi ste morali da zavolite ovo mesto, i vi Miljko, a i Jelena. Kako su vam pričali kada ste dolazili, a kako ste vi gledali na Koračicu kada ste već obitavali iz, ajde kažemo, leta u leto? Mi smo jako puno vremena ovde provodili, bar po mesec dana. I svaki slobodan trenutak smo ovde dolazili u ovu staru kuću dok nije postojala ova nova. I praktično u tom periodu našeg života mi nismo dolazili u Koračicu. Mi smo tada dolazili kod babi i dede. Ali nismo samo ja i Jelena dolazili kod babi i dede, nego su dolazila i ova druga deca koje sam malo pre nabrojao. Tako da smo mi ovde imali neku svoju dečju oazu, jednu ogromnu prirodu gde smo se igrali, trčali, sakrivali od ujutra do uveče. Meni je potpuno neshvatljivo iz današnjeg ugla gledano kako ta kuća je funkcionisala bez kupatila. Tu je bio jedan poljski WC, znači ta kuća je vrlo mala, ona ima kujinu i dve sobe, ali smo svi tu spavali, svi smo tu živeli, svi smo tu bili presrećni. Šta je za vas danas ova kuća, konkretno za vas? Danas je Koračica i ova kuća za mene lično i za Jelenu neka naša porodična suština. Meni je jako drago što su naša deca isto vezana za Koračicu, da se trude da svaki slobodan trenutak ovde dolazi i ovde provode. I to bez nekog našeg posebnog insistiranja i forsiranja, tako da ti neki naši preci očigledno i dalje guraju tu emociju prema Koračici. A inače, mi smo nastali od porodice Radojković. I ja sam sedmo koleno Živojinovića. Taj prvi Radojković je bio Živojin Radojković. I on je bio iz one tromeđe rodom Crne Gore, Kosova i Srbije, znači negde otprilike gde je Tutin. Moj deda mi je pričao da mu je rođenu sestru silovao Turčin, da ga je on ubio i da je, bežeći od kazne, od te neke krvne osvete, otišao čak od ozdo ovde u Koračicu i promenio prezime u Živojin Živojinović i promenio je slavu. Naš svetac je Sveti Đorđe, do tada smo slavili Đurđevdan, od kada je došao u Koračicu slavimo Đurđic i praktično svi Živojinovići koji su danas ovde u Koračici su potomci tog prvog Živojina Živojinovića. Posle njega je išao Mihajlo, koga su zvali svi Mijailac, onda je išao Milenko, zatim batin deda Velimir, pa je moj deda išao Dragoljub, pa bata kao Velimir,
ja kao Miljko i sada moj sin takođe Velimir. Ono što oni neće videti, ali opet velika zahvalnost što nam dajete, evo makar ovo zelenilo, ove ptičice koje cvrkuću, jeste da je unutar kuće trenutno jedna faza promene unutrašnje strukture i pronalaženja mesta svakom predmetu i objektu. To je ono što vi donosite kao sinovi i ćerka, kao sin i ćerka. E sada, šta je onda budućnost kuće? Kako je vidite vi, Jelena, super? A budućnost kuće je praktično da nastavi svoj život kao što je imala do sada. Znači da bude jedna oaza za naše porodično kupljenje, za naše proslave. Nas su životi tako odveli da sam ja veliki deo svog života proveo u Francuskoj, u Parizu. I tamo odlazim, ne baš tako često kao ranije, ali odlazim. A moja sestra je u Havani, na Kubi, znači u našoj diplomatskoj misiji. I praktično ta kuća živi zahvaljujući toj našoj deci koja su ovde, koja dolaze, koja je ispunjavaju, da kažem, nekim novim životom. Tako da mislim da bi Bata i Lula, koji nas sigurno gledaju od ozgo, bili presrećni da vide da se to nastavlja na isti onaj način kao što su i oni živjeli. Moram da se osvrnem na to da je sve veća zainteresovanost kineskih medija da baš dođu ovde i da uzmu taj specijalni intervju od vas. I skoro je bio taj slučaj. Dakle, interesovanje za Batinim likom ne prestaje. Vi ste preuzeli tu glavnu ulogu da volite rado da pričate i da se neverovatno sećate nekih situacija i momenata kada ste odlazili na snimanja. Ali evo, kako opisujete tu znatiželju kineskih medija i kineskog naroda uopšte, da bude baš ovde danas i posle toliko godina? Pa sticam okolnosti, pre svega zbog prirode svog posla, Jelena nije tu. Tako da bih ja vrlo rado podelio sa njom tu ulogu, da kažemo, nekog domaćina i nekog nastavljača priče o Bati, ali obzirom da ona nije tu, a ja jesam, ja nemam pravo da se ne odazovem nijednom pozivu vas i vaših kolega, jer mislim da to ne bi bilo korektno ni prema gledaocima, čitaocima, a ni prema nekom Batinom nasleđu koji nam je ostavio. I zapravo ja sam počastvovan kao i Jelena kad god imamo priliku da nešto kažemo za medije, a zahvalnost toj nekoj njegovoj popularnosti je priroda njegovog medija, jer njegovi filmovi se prikazuju svakodnevno na desetinama televizija i filmska umetnost je takva umetnost koja ne stoji negde na nekoj polici kao neka knjiga ili u nekom bunkeru, u nekom muzeju pa da mora da se kupi karta da se ode, nego lepo sedite kod kuće udobno zavaljeni u fotelju ili trosed i gledate Batu i on vam je praktično deo vaše porodice svakodnevno. E sad, zašto Kinezi i vi na kraju krajeva volite da dođete ovde? Pretpostavljam da je to zbog toga što je to autentično, zbog toga što je to nešto nepatvoreno, nešto što je originalno, nešto što možete već posle par minuta da se osetite kao da ste stvarno na jednom mestu gde su taj Bata i Lula živeli, jer njihov duh se osjeća. Ja i Jelena namerno nismo ništa dirali u kući. Ovih dana Jelena je došla sa Kube i počela kompletno da sređuje kuću, što bi u jednom trenutku i trebalo da se desi. Ali ja sam to prepustio njoj da ona uradi, jer ipak je ona žensko i ona zna gde šta treba da stoji, gde da bude. I ja sam tu možda malo onako tvrđi, ja ništa ne bi dirao, ali onda u takvoj kući ne može da se živi. Tu su svuda scenarija, njegove nagrade, kostimi, razne stvari koje su vezane za njihove živote. To je Jelena vrlo lepo sve klasifikovala gde šta treba da bude. I sad ta kuća upravo može da živi na način na koji ste i vi malo pre to pitali. I mislim da Kinezi kad dođu ovde i kad vide ovaj Batin ambijent iz koga je on potekao, shvate u stvari koliko je on blizak i njima, kao jedan čovek iz naroda, kao jedan normalan čovek. A ovde se svakog oktobra u Mladenovcu održava Walter Fest, koji je jedinstven po tome što festival nosi ime jedne filmske uloge, jednog glumca. I ja sam već nekoliko puta otvorio taj festival. Prvi put je otvorila moja majka, pa jedan put Dina, moja čerka. Nadam se da će Jelena biti u prilici da bude domaćin. I uvek kažem, svrha tog festivala, a to je i odgovor na vaše pitanje zašto ljudi vole ovde da dolaze, i u tome da ljudi vide da jedan običan dečak iz jednog malog sela
u Srbiji može da dostigne neke vrhunske svetske rezultate i glumačke koji su verifikovani na međunarodnim festivalima, jer on je dobio nagradu u Italiji u Avelinu, dobio Grand Prix u Moskvi, dobio je nagradu u Plovdivu na TV festivalu i tako dalje, da ne pričamo o Puli, Nišu i drugim domaćim festivalima. Znači da svako može da ostvari svoje ciljeve, svoje ambicije ukoliko je vredan i ukoliko je strastan. Znači ukoliko ima strast za tom svojom profesijom. Meni je bata pričao svoje vremeno da je on ovde čak tu kod svog ujaka čuvao ovce kad je imao 5-6 godina, ali da mu to nikada u životu nije smetalo, naprotiv, da se osjeća lagodno, konforno i u ulogama velikih gospodina, profesora, akademika i šta je već sve igrao, nego jednostavno ta veza o kojoj ste vi pričali u svom prvom pitanju, zašto baš ovde, to tlo iz koga vi poniknete kao neko drvo, kao neka biljka, vam daje tu snagu i ja svim tim mladim ljudima koji dolaze na festival u Mladenovac kažem, nema granica. Granice su samo u vašim glavama, znači šta god poželite, ako ste strastveni, ako ste vredni, vi ćete to ostvariti. Vi ste neko ko vrlo lepo i karakteristično interpretira određene šale, situacije. Pa hajde da li možete da se setite makar jedne situacije iz ovog dvorišta kada ste bili ovde, kada ste se igrali sa sestrom i rođacima, ili možda neke grdnje batine upućene vama? Pa bata bi vam sad rekao, mrtav ozbiljan, vama da pričam. Znači, on je bukvalno svakodnevno u svakoj drugoj, trećoj rečenici pronalazio po neku duhovitu, efektnu završnicu. I ja čak vodim evidenciju o tome. Nadam se da će ta knjiga koju sam počeo da pišem na kraju da se završi pored svih drugih obaveza, jer je to jedan stvarno jedno vredno njegovo svedočenje kako je on gledao na život iz tog nekog humorističkog pogleda, aspekta. Znam da je ovde pored nas iza kuće škola i fudbalsko igralište. I bata je voleo popodne tu da prilegne, da odmara, međutim deca ko deca izađu na odmor ili završe školu i tu počinu da igraju fudbal i da se igraju, da viču po ceo dan i onda bata izleti onako u pižami kad je malo toplije vreme, možda i u nekoj drugoj kostimografiji i počne da juri po terenu da bi uzeo onu loptu i kaže ne možete da igrate bar sat vremena dok se ne odmorim. I onda, naravno, kad se ispava, odmori, onda i vrati tu loptu, baci tamo na teren. A ovde za nas konkretno nije nam ništa on zabranjivo, naprotiv, on je podržavao to ovde što god smo mi radili. Ne znam zašto, eto, opet su mi u glavi ta korita gde smo mi bili poređani kao neki mali prasići u tim limenim koritama koje su se pod jakim suncem i jakim svetlom vrlo brzo zagrijavala i onda on dolazi tu, prolazi kod nas, komentariše, dobacuje, poliva s vremena na vreme sa novom svežom vodom. To su onako neka najranija sećanja iz ovog kraja, iz ovog mesta, ali mi smo tu provodili sva četiri godišnja doba. Znači ovde recimo zimi dođu srne pa prođu kroz dvorište. Bata mi kaže, ja sam voleo ovde po nekom dubokom snegu da izbacim krevet. I onda se pokrije sa 3-4 organa i spava u tom krevetu celu noć na otvorenom, u nekoj velikoj hladnoći u zimi na minus 5-6 stepeni. Znači, bio je vrlo onako jedan hrabar, neobičan čovek, čak bi neko mogao da kaže u pojedinim situacijama i ekscentričan, ali je on ostao jedan dečak koji se celog života igrao i uživao je u toj igri koja se zapravo zove život. Hvala vam na ovoj kvalitetnoj završnici našeg razgovora. Hvala vam na gostoprimstvu. Čast mi je da budem ovde i čast mi je da poznajem vas i vašu porodicu. A nadam se da ste makar malo uživali u ovom razgovoru i da ćete gledati sva ostvarenja Velimira Bate Živojinovića. Još jednom hvala. Hvala vama na vašem dolasku, interesovanju i nadam se da će ovaj razgovor opet da završi u nekom filmu, kao što je završio i naš prvi razgovor pre 4 godine u tom sjajnom kineskom filmu, dokumentarnom filmu Potrazi za Valterom, jer sam ja bio šokiran kad sam gledao taj film od 2 sata i završao se film i ja vidim nas dvoje od pre 4 godine kako vodimo jedan razgovor. Nadam se da će i ovaj razgovor da ima još jednu svoju svrhu. I da se složimo na samom kraju, vidimo se na filmu. Tako je.